Ćao ljudi! Juče sam se igrala sa vodenim bojama i napravila sam ove šarice koje nisam imala nikakvu ideju kako ću da iskoristim. Tokom dana sam danas, dok sam čekala da se sve osuši, razmišljala šta mogu s njima da napravim i kako. I odlučila sam se da probam nešto ovako. Ove malene delove sam i zamislila da budu dani u nedelji, tako da nema ih slučajno 8, ima za 7 dana u nedelji i za beleške. Kada brojim podeljke, najviše volim da ih ima 8 zato što mi je onda nekako simetrično, ali možete da napravite i 6 pa da subotu i nedelju vodite u jednoj koloni, pošto kao imate manje obaveze subotom i nedeljom. I evo kako je ispao dnevni raspored na kraju. Da li vam se sviđa?